Smatram da je današnja tema suviše usko definisana. Naravno da je jako bitno da razgovaramo i ovome, ali ne možemo se ograničiti samo na jednak pristup medijima toku izborne kampanje. Zakonom propisana obaveza o istinitom, pravovremenom, jednakom i nepristrasnom informisanju građana važi tokom cele godine i da bi građani mogli slobodno da donose svoje političke sudove i da ih kasnije izraze na izborima, neophodno je da se ti uslovi poštuju tokom 365 dana godišnje. Dve su ključne teme za pokret slobodnih građana. Prvo jeste rad i sastav regulatornog tela za elektronske medije. Mi već godinama imamo situaciju da REM funkcioniše na ivici kvoruma. U slučaju recimo da dva člana REM-a se razbole ili odu negde u inostranstvo, ne može da se održi sednica. I u tom smislu neophodno je da se što pre izaberu tri nedostajuća člana. To je neophodan uslov, ali nije dovoljan. Da bi se postigla svrha rada tog tela, neophodno je takođe da dođe do smene dva postojeća člana Saveta REM-a. Prvi jeste gospodin Radoje Kujović, koga je Narodna skupština izabrala na osnovu inicijative neovlašćenog predlagača. A drugo i bitnije u ovom slučaju jeste da dođe do smene gospođe Olivere Zekić. Gospođa Olivera Zekić je svojim javnim istupanjem višestruko nanela štetu ugledu institucije ovog tela. Gospođa Zekić je danas pomenula odsustvo predstavnika komercijalnih televizija. Međutim, ona svojim prisustvom je njihova dostojna zamena. Mnogo verodostojnije predstavlja njih nego što predstavlja instituciju u čijem sastavu radi. Međutim, možda bi bilo pravičnije rešenje kada bi došlo do izmene svih devet članova. Razlog je jednostavan. REM je odlučio da se samo isključi, da se samo razvlasti. Tako da 2016. i 2017. godine smo imali izbore, parlamentarne i predsjedničke. REM je po zakonu imao obavezu da objavi izveštaj o praćenju rada emitera tokom tih izbora. Narodna skupština nijednom nije usvajala taj izveštaj, niti je njima predstavljen. Takođe pomenuto je da REM nije reagovao na 12.000 prekršaja. I ono što je još bitnije, REM nije nijednom pokrenuo postupak preispitivanja dodeljenih nacionalnih frekvencija, pogotovo u pogledu onih komercijalnih televizija čiji se programski sadržaj suštinski razlikuje od programskih elaborata na osnovu kojih su dobili te nacionalne frekvencije. Sa druge strane imamo Radio Televiziju Srbije, gde je najveći problem predstavlja njihov informativni program. Ukoliko pratite statistike relevantnih organizacija, vidjet ćete da se u informativnom programu, dakle u dnevniku RTS-a, prilozi o opoziciji pojavljuju jednom u tri dana i to prosečno u trajanju kraćem od jednog minuta. Da li znate kada je poslednji put predstavnik opozicione političke organizacije, bilo koje, parlamentarne ili vanparlamentarne, bio u informativnom programu RTS-a? 2011. godine, kada je Srpska napredna stranka bila opozicija. Mi ne želimo da utičemo na rad, niti na programsku šemu te televizije. Mi samo želimo da se prestane sa pritiskom koji se na njih vrši, jer ne može niko da nas ubedi da se ne vrši pritisak na direktore medijskih kuća i da su oni sami odlučili da po 14 sati dnevno emituje snimke Aleksandra Vučića koji otvara autoputeve, ljubi decu, jede pogače i tako dalje. Mi samo želimo da se prestane sa pritiskom na te ljude i da se oni, to jest tela, odnosno televizije koje predstavljaju, vrate makar na onaj nivo kvaliteta kakav je bio do 2011. godine. I ono što je takođe bitno da kažemo, mislim da nema potrebe da skrivamo. Da, ovo jeste današnja debata koja je veoma usko vezana za izborne uslove i od rezultata i ove debate i naredne runde koje će uslediti u Narodnoj skupštini Republike Srbije će zavisiti učešće nekih relevantnih političkih organizacija na budućim izborima. I zato bih zamolio sve da ovo veoma ozbiljno shvate, kao što mislim da je recimo gospodin Stefanović koji je na čelu radne grupe za izborne uslove postupio veoma neodgovorno i neozbiljno time što je napustio sednicu nakon drugog izlaganja. Ovo je njegov posao da bude ovde. Molim vas. Ako sam dužan objašnjenje, nije bilo pristojno, vi biste trebali da znate, a niste u Skupštini, pa ne znate, gospodin Stefanović upravo brani zakon i da je na plenumu, prema tome on ima svoju funkciju.
Ok, da li to znači da je ovaj sastanak danas u toj meri nebitan da vi zakazujete paralelne sastanke? Naravno, ovde su predstavnici radne grupe koji takođe imaju pravo i predstavnici radne grupe i predlagači su, prema tome, ako vi imate ličnu želju da upoznate gospodina Stefanovića, iskoristite priliku. Ne, ja nemam ličnu želju da upoznam gospodina Stefanovića, moram priznati da mi ova obaveza ovde ne prija ni najmanje, ali je svakako obaveza.